Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Moć istinitih priča. Mesta gde govorimo o onome o čemu se često ćuti. Moje ime je Vanja Banović, a danas imam posebnu čast, obzirom da je moj gost prvi muškarac u studiju, i to muškarac čija priča pomera granice, razbija tabue i otvara jednu temu o kojoj se nažalost retko govori, a to je uloga muškarca u začeću, trudnoći i putu do roditeljstva. Nemanja Ristić je suprug, otac, kreator i čovek koji je posle pobačaja njegove žene u 6. nedelji trudnoće, umesto da ćuti, ignoriše ili prebaci krivicu, odlučio da se zapita šta ja mogu da uradim. Ta jedna rečenica postala je početak transformacije koja je promenila njihov život. Od načina ishrane i rutine do odnosa, vere u telo i razumevanja da trudnoća nije samo ženska stvar. Danas pričamo o strahu, gubitku, odgovornosti, ali i o ljubavi, moćnom oporavku i onome što svaki muškarac i svaka žena treba da zna pre nego što postane roditelj. Ako ste spremni za jednu iskrenu, nefiltriranu i hrabru priču, krećemo. Nemanja, dobrodošao. Hvala. Kako se osjećaš kao prvi muškarac u studiju? Osjećam se dobro, osjećam se kao jedan od prvih koji će ovde sesti da priča o tome kako preuzeti odgovornost za neke stvari. Ponašanje prema telu i da neke stvari se dese za nas, a ne da, što kažemo, samo se molimo, ništa ne radimo. Tvoja priča je stvarno neverovatna. Ja sam tebe sasvim slučajno pronašla, u stvari jedna drugarica mi je poslala neki tvoj video gde ti pričaš o odgovornosti muškarca na putu do roditeljstva i meni je naravno to odmah bilo vrlo interesantno i hvala Bogu, odgovorio si mi isti dan kada sam ti poslala poruku i tvoju priču ćemo danas čuti, zaista je snažna. Ali ono što bi pre nego što čujemo tvoju priču, ja volela da znam, a verovatno i gledateljke i slušaoci, da ne kažem samo muškarci. Kako bi mogao ti sebe da opišeš kao Nemanja? Ko je bio Nemanja pre toga što se vama desilo i Nemanja posle? Nemanja koji je očekivao da se stvari menjaju bez da se on menja. A sada Nemanja radi stvari da bi se stvari promenile. Jedna rečenica mi promenila život pre 3 godine. Ako želiš stvari u tvom životu se promene, moraš promeniti stvari u tvom životu. Baš tako. Znači, ako nastaviš se ponašati kao što do sada ponašao, nastavit ćeš dobijaš kao što do sada i dobijao. To je to. Znači, sad ovo se svodi na sve, na ceo život. Okay? To je bilo pre 3 godine, a onda je ovo posle došlo kao nova stvar, da nazovemo izazov, gde sam opet shvatio, neću nikog da krijem, neću ništa krijem, a da vidim šta mogu ja da uradim. Znači, opet je do mene, da vidim šta je do mene. Da, pa ništa, ajde da mi odmah krenemo od početka. Može. Ti i tvoja supruga ste se upoznali, venčali ste se sve. Da, to je već koliko godina ima, već dugo, 10 godina. I ona je ostala u drugom stanju u svojoj 36. godini, je li tako? Tako je, leto. Ajde, kada ste čuli da je žena trudna, kakav je osjećaj bio? Pa mislim, pre svega kada neko ne planira i kada se desi onako, svako ono kaže, eto, što kažemo od Boga, što god verujemo, od Boga dana, tako? Da. I onda bili smo uzbuđeni, jer uvek sam, i ja sam isto lično nekako uvek to odlagao, razmišljajući, moram da sredim neke stvari, financije, uvek to ide tako neke stvari u glavi i onda kad se desi slučajno, po znacima navoda slučajno, dešava se sve s razlogom, ti onda shvatiš koliko si zapravo to želeo. Da. I onda ta želja da sve bude kako treba je bila abnormalna, trči tamo, trči vamo, ajde ovo, javi ovom, javi onom. To ide mi smo razbili ono što kažu, prva 3 mesta nema nikom da kažeš da ne ide baksuz ili šta, da nešto tad se ne govori dok nije sigurno. Da, to su te neke druge teme. Ali rekli smo svima i jednostavno bili smo uzbuđeni. Eto, supruga odmah stala, tada je radila kao Kevin Crew, odmah sam rekao odmah stane sa radom, sa letovima i idemo. Bili smo srećni. Baš srećni. I došla je 6. nedelja trudnoće. Peta nedelja. Bilo je tačno pre nego što ćemo bukvalno 3 dana pre nego što ćemo da odemo na konsultaciju, da čujemo otkuce srca. Eto, tako je bilo. Ide onaj ultrazvuk posle ne znam koliko para nedelja, samo 4-5 nedelja, gde idemo kod doktora da čujemo otkucaj srca.
eto, da ono se potvrdi, eto, sve kao kako treba. I ispričaj nam šta se desilo tog dana. Pa, ja sam završio posao moj ujutru, treniranje klijenata, i otišao sam kući i supruga otišla kod frizera, tu baš blizu da smo živjeli, i samo u jednom trenutku mi je poslala dođi brzo po mene. Sad ja, poznavajući nju toliko godina, znam da nešto nije u redu i ja sam seo u auto, krenuo da vozim i poslala mi poruku da krvari puno i da ne izgleda dobro. I naravno, meni sad tu hiljadu misli, ne znam ja sam, a bukvalno to je 5 minuta vožnje kolima. Da. Strah, sve, što kažem, adrenalin, kortizol, sve, što kažem, kao da tigar mi sedi na zadnjem sedištu. Tako sam se osjećao sve vreme. A onda sam stao, ona je ušla brzo u auto i rekao si idemo kod lekara. I mi smo otišli i eto, otišli smo na emergency, u Parkview, i tamo nam je rečeno, mislim, dugo je sad, ta procedura dok je došlo do toga da mi vidimo doktorku, da pogledamo, mi smo naravno sve bili da li jeste, da li nije, pokušavaju da teše, oni dok čekamo i tako dalje. Da li smo izgubili, nismo, i onda kad su na kraju rekli šok, pogotovo kada je rekla izbacit ćeš to. To sam baš htjela da te pitam. That, kao što bi rekli ovde. Don't worry, you're gonna remove that. I sad, kako to zvuči? Tako. Ja se ne sjećam koja je doktorka bila na tom emergency. Ne sjećam kako izgleda. Ne sjećam se ničega. Ja samo sjećam bola emotivnog, koji sam osjećao, koji je suprug osjećao, koji smo, eto, što kažem, razmenjivali između sebe. I jednostavno kad neko tako kaže, a ako se ne desi, kao onda će morati da ide na čišćenje, ne sad kako se on rekao zove, uglavnom metod kao na čišćenje. Malo, to nije operacija. Kiretaž. Eto, to je to. Ukoliko ne izbaci. Tako da... Da li si u tom momentu možda osetio da ima neki nedostatak empatije kod doktora? Da je to bilo kao a to je nešto normalno? Iskreno nisam. Iskreno ne mogu da kažem, nisam, to je posao. To je posao. Ne očekujem da dođem sad kod doktorke i da me navoli. Mislim, to je posao. Što se kaže, biznis je biznis, jel tako? Ali opet, sad opet, to je emergency i tu ljudi kreću se brzo i sve ostalo se dešava. Ja mislim da ona, na primjer, nije tako rekla i da drugi ljudi nisu rekli to je normalno. Mislim da se ja ne bi promenio. Mislim da bih ja opet... kako ja volim da objasnim i ljudima s kojima radim, rekao, ne možeš da izađeš da uzmeš brod, upališ motor, odeš na pučinu, ugasiš motor i kažeš hoćeš idem u Grčku. Da. Ne možeš, moraš da upališ motore opet, mapa, kormilo i tako. Znači, nisam želeo da prepustim, možda bih opet probao da prepustim ono što kaže stvari slučaju, ali da, eto, tako je jako bolno. To čovjek se kompletno zatvori u sebe. Da. Ne želim ni s kim da priča, ali je jako stvari važno da napomenem po pitanju bola i gubitka, koliko je zapravo važno da suprug bude podrška. Pa kako da ne? Ja sam čuo mase puta kako se muškarac naljuti. Ja sam ovo čuo. Ne znam nikoga lično, ne mogu da kažem. Ali u smislu kao, eto, ti ne možeš ili on ne, nego da budeš tu zaista podrška, da uradiš sve što možeš, da vidiš šta je do vas i tako da. Ja sam čak i probao stranu ujutro odmah da radim, kao da skrenem misli. Ma kakvi, nema šanse. I taj moment i to što vam se desilo je u stvari kod tebe bio trigger, da ga tako nazovem, da kreneš da čitaš, da istražuješ, da se edukuješ, je li tako? Zato što su mi ljudi objašnjavali, oni su htjeli da mi objasne na najlepši, zato kažem, ljudi koji nas vole, koji nas poznaju, želi su nam objasne na najbolji mogući način da sad to oni ne misle kao dete, nego na situaciju, takva situacija se dešava i to je nešto, i to je ono kao normalno da se desi. Nije ništa strašno, bitno je ono što sam rekao da možemo opet, bitno je da možemo, to znači da je sve super i da ćemo opet da probamo, ali onda kad su onda neki ljudi probali da mi objasne šta se zapravo dešava, onda sam ja kao nije uspelo ili nije bio dovoljno
jako ili nije se držalo jako i onda sam ja krenuo da razmišljam čekaj, što oni pokušavaju da objasne? Ja ne znam, nisam nikada bilo šta učio u tom smeru. Razumem, naravno, da. I onda kad sam krenuo da razmišljam na način na koji ja volim da razmišljam, uporedim ili sa treningom ili sa bilo šta, na taj način da razumem šta znači ta snaga tog nečega, i onda sam shvatio da, ako ja imam jaču, ajde nazovemo vojsku, ima više šanse da se drže. Bukvalno tako. Da, i ti si došao do zaključka da trudnoća ne zavisi samo od žene, je li tako? Tako je. Zato sam i u onom videu za YouTube sam rekao da, ako ne i više, moje lično mišljenje, ali kažu zato 50-50. Posteljica dolazi isto 50% od muškarca kao što dolazi od žene, što znači kako se muškarac postavlja prema svom telu, mnogo će uticati. Mnogo. Zato sam rekao, abnormalan broj procenata, procenat koji plaši onako. I zato kažem, ne volim, zato što jedino kada se priča o tome šta treba da izbegnemo ili da primenimo, je ono momentan kada test pokaže pozitivno. Baš tako. Što znači, test je pokazao danas pozitivno. Mi smo kad, znači, začeće bilo šta, 3 nedelje, 4 nedelje pre. Šta se desilo tih 4 nedelje? 3 nedelje? Da. I reci mi, pošto u tvom videu koji sam ja pogledala na YouTube-u pričaš o tome kako muškarci u stvari ne učestvuju dovoljno u začeću, da tako nazovem. I ono što je meni, da kažem pod navodnike, zapalo za oko je bila ta tvoja stavka broj 4, gde pričaš upravo o tome. Da li možeš da nam malo detaljnije o tome ispričaš? Znači, do muškarca, da sam objasnio, do muškarca je mnogo više nego što mi znamo, što znači da plod koji je izabran od strane žene na dan začeća, je rođen, da nazovemo rođen, i formiran 90 do 100 dana pre začeća. Znači, ako je danas taj datum, unazad imamo do 100 dana kada je taj plod formiran, ta jajna ćelija. Sad, isto to važi za muškarca. Znači, neće biti skoro, znači ako poslije 24 sata muškarac ne pije, ne konzumira neke supstance, ne jede procesiranu hranu, neće ništa to promeniti. Promenit će samo ako tretira telo 3 meseca pre. To je ono gde sam ja rekao, čekaj, znači, koliko je do mene? I ta stvar, to što sam rekao, kada čovjek krene da preuzima odgovornost za stvari koje se dešavaju, kaže, šta ja mogu da uradim? Ovo se dešava meni, da te rekao šta sam naučio, kaže, šta se dešava tebi, dešava svakome. A šta ćeš ti da uradiš? Prvo šta ćeš da pomisliš o tome, šta ćeš da uradiš? Tu je razlika. Baš tako. Znači, ja sam shvatio, ako je ovo do mene, prvo i osnovno treba sednem pričam s ovom ženom. Jer ona je imala krivicu, ona je osjećala krivicu zbog toga što smo izgubili prvu bebu. A to je normalno. To je normalno. I ja mislim da to muškarci treba da razume i onda razumemo da koliko je zapravo do žene, toliko i do nas. Znači, 3 meseca unazad znači do nas mnogo. A zašto sam rekao da, po mom mišljenju, ličnom, ovo nije nigde zabeleženo, ali zašto više do muškarca? Zato što ako je ona jednom začela, ako je jednom uspela da ima bebu, pa drugi put, pa treći put, a ja ništa ne menjam, to znači da onda opet ode ipak više do mene. Da. Jer moja supruga nije promenila mnogo toga. Ona je krenula se menja uz mene, ali ja sam bio taj koji je rekao danas ne. Naravno, ona je mislila da ja neću promeniti te sve neke stvari koje sam promenio, ali sam promenio, održao svoju reč. I tek posle 5,5 meseci smo, tek posle 5,5 meseci smo dobili bebu. Pa evo možeš da nam navedeš kakav si ti život vodio pre nego što si se transformisao da to. Odlično. Ja sam, znači, trener, evo sad će 11 godina, lični trener, i ja sam, naravno, osoba koja je do tada brojala kalorije. I ja sam verovao u to, kao to je zdravlje. Na kraju se ispostavilo da tada kad sam krenuo da menjam sve, ja sam rekao, od danas ne jedem više procesiranu hranu. A to je bilo glavni osnovni razlog. Znači, procesirana hrana ima mnogo uticaja na
mušku stranu, ok? Kao i na žensku. Ja? I kada sam to promenio, kad sam rekao od danas ne jedem više procesiranu hranu, automatski sam prestao da razmišljam o kalorijama, prestao da razmišljam o makronutrijentima, jer rekao nije važno. Važno je samo da jedem zdravo, a telo će samo da. I što se kaže, slučajno sam naučio neke druge stvari koje su opet spojile sa mojim radom sve ove godine, da razumem da zapravo kalorije uopšte nisu važne. Da je važno šta jedemo, ne koliko jedemo. Da. Tako da, i eto, sad će 2 godine, kako uopšte ne brojim kalorije, ništa, ja sam smršao 14 kilograma, za 8 nedelja, sad, ja ovo ne pričam kao za mršavljenje ili bilo šta, ne. Ovo nije poenta, znači ja sam se promenio zbog ove stvari, ok? To je bila glavni i osnovni razlog, ali ono što se zove byproduct, ide uz to, misli mi se iščistile, san, ja sam hrkao mnogo, ja sam krivio od klimu, da je moja Srbija, ja bih imao svež vazduh, ja u Srbiji nisam. Da. Klima meni smeta, previše prašine, previše nov stan, pa previše vlage. Uvek se krivi nešto, gdje sam rekao, do mene. Tako da, to se desilo, znači prestao hrčam, iščistili mi se misli, krenuo da imam više energije. Da li si ti, Siniša, to prekidam, ta odluka da ti sad kreneš da se hraniš, kako ti to nazivaš, što bliže prirodi, je li tako? Tako je. Da li si ti, kako je došlo do te odluke? Šta si ti radio do tog momenta? Istraživao si, čitao si, kako da... To je upravo to, da procesuirana hrana ima mnogo uticaj na nas i da jedino rešenje po meni, eto gde živimo, ja sam opet kažem krivio ovde kakva je hrana, da sam u Srbiji imao bi bolju hranu, nije, samo treba se potraži. Znači, ja sam onda shvatio, ok, znači ja treba da izbacim procesuiranu hranu, treba da uradim ovo, treba da ne pijem više alkohol, treba da ovo, treba da ono, to su sve stvari za začeće. Kada sam izbacio svu procesuiranu hranu, šta sam razumio, ok, treba da se jede najbliže moguće prirodi, nema šta drugo. I onda sam zato zamislio, rekao, ok, sada da ja ovu kutiju neku ili neku hranu ili neku grickalicu pokažem osobi pre 150 godina, da li bi prepoznala? Da, baš tako. Da li bi ta neka osoba prepoznala? Da bi rekla, aha, to je krompir. Možda ne bi. Zavisi. Šta je unutra, kakav je ukus? I onda sam krenuo da razmišljam, ok, i onda sam krenuo da razumem, da čitam bolje šta je iza, a ne samo onaj broj kalorija. I onda sam rekao, ok, ne jedem više procesuiranu hranu, zbog toga ne pijem više alkohol, prestao sam 23. decembra 2023. da pijem alkohol i rekao, to je to, sad sve će se desiti kako treba. Ja ću da dam sve od sebe, da uradim sve od sebe i tako će biti. Onda sad supruga krenula se menja uz mene, jer ja nisam više jeo, nisam učestvovao u tim hranama što je ona naručivala ili što je žela da naruči, ili da je tela da sedem da jede. U restoranima sam sedao pio kafu, ona jela, ja nisam jeo. Jer sam rekao, to je to. I rekao si da si smršao 14 kilograma. 8 nedelja. A pre toga nisam mogao da smršam 6 kilograma. Ja sam sa 93 uvek išao na 96. Na 86. Sa 93 na 86 kilograma i to je maksimum. Ja sam mislio, to je ono što ja mogu da dostignem. A kako je to uticalo na tebe? Da li si, recimo, u smislu tvog samopouzdanja? Pa ja sam i zaboravio zašto sam u stvari započeo to. I zaista, zašto sam rekao, ja se svako ne vraćam više nazad. Ja sam rekao 100 dana ću da živim ovako i onda ću se vratiti na ono staro, samo zbog začeća, da bude sve kako treba, da imam tu samopouzdanje, i onda ću ja se vratiti na pice, na burgere, na ono. Ali sam rekao, čekaj, gde se vraćam, čoveče? Nema više inflamacija, nemam bolova, imam puno energije, manje spavam. Ne znam šta bi trebalo mi se desiti, u glavi da bi se ja vratio na staro. Da. I ti si upravo zbog toga i napravio digitalni, ne mogu da nazovem jelovnik. Ne, nije jelovnik, ne. Ja nisam napravio zbog toga, ja sam napravio zbog reakcije ljudi upravo na taj klip. Prvi put sam objavio taj video u oktobru. I uz taj video sam povezao YouTube video. Ja sam dobio, sad, ja sam zato rekao, taj klip je otišao viralno. Koliko god sad ovo smiješno zvučalo, ja bih volio da nije. Jer to znači da ako je ovakav klip otišao viralno i ljudi su toliko podelili, to znači da nešto nije u redu. Da. To znači da ljudi imaju bol vezan za taj video. Sad, mnogo me ljudi pitalo šta je to najbrže moguće prije, šta si menjao, šta ovo, šta ono, kako ovo. I onda sam rekao, ok, možda je to u stvari, napravit ću program gde ću ljudima dam samo vodič, PDF vodič, gde će oni da razumiju samo šta je najbrže moguće prirodi, kako da se promene i tako dalje, tako dalje. Da. Gde sam na kraju uz to dodao audio program, lični, 100 minuta snimanja i
Dodao sam i dnevnik, da ištampaju, da imaju i da vode. Znači, svako ko želi može se promeni. Zato što ovo su stvari koje sam ja primenio od samog starta. Sad, neko može ovo polako da menja, neko može da menja odjednom, da se probudi i kaže od danas to je to. Izazovnije je, ali je moguće. Zato kažem, ja ne verujem više ništa da je teško. Da, što se tiče ove naše teme, ti si naravno postigao fenomenalan rezultat, smršao si, mnogo se bolje osjećaš, kompletno život ti se promenio u svakom smislu. Ali ono što je za nas interesantno jeste da je tvoja supruga ostala trudna, prirodno, ponovo, nakon 5 meseci, je li tako? Tako je. I kako je ta trudnoća prošla? Pun samopouzdanja. Znači, naravno, u prvih 4-5 nedelja je bilo malo razmišljanja šta će se desiti, zato što se vraćaju stare memorije, bola, iskustva koje smo imali, ali posle toga pun samopouzdanja. Moja supruga nije uzimala nikakve lekove, čak ni aspirin, jer su rekli za njene godine ona će da ima problem sa pritiskom. Nije. Ja sam rekao, ješćeš kao što ja jedem, ješćeš uz mene i bit će sve okej. Nećeš jesti procesuirane gluposti. I to je to. Znači, bukvalno tako. Sad, nekada je bilo izazovnije nego inače i nekada je ona nešto pojela, jer, ja zato kažem, od strane opet muškarca, vraćam se na to, muškarac, žena, mi ne znamo kako se žena osjeća. Mi nemamo te promene hormona. Mi uopšte ne razmišljamo, mi razmišljamo samo za sebe. Čekaj, stani. Znači, ona ima 4 faze u mesecu, kako se kad osjeća, šta se, da razumemo. Trudna, jede se, ne znam, tiramisu, okej, ali neće jesti svaki dan. Znači, i ona razmišlja. Bitno je da razume da ima uticaj, šta god da radi ka telu. Sad, ona je to razumela, zašto kažem na tih prvih 5 meseci, ona se čak vratila na kilažu koju je imala kada je upoznala mene, samo zbog toga što se ja promenio. Jer ja nju nikad nisam mogao pre toga da promenim po tom pitanju. Ali kad se ja promenio, rekla, okej, znači neću više da narušim, ne delimo više. I sad kad je ta trudnoća počela, da se vratim na to, kad je trudnoća počela, mnogo smo oboje više imali samopouzdanja. I inače, ovo je jako važna stvar. Ono što pričaju, sad zato kažem, da li je ovo u našem samom slučaju se desilo, ali kogod želi može da istraži na svoj način kako god. Ako muškarac konzumira alkohol i jede procesuiranu hranu, ili čak i samo alkohol, da mu sad tačno setim, žena može u trudnoći da ima onda one mučnine jutarnje. Koliko god sad to zvučalo, ne mora svaka žena da ima jutarnje mučnine. Sad, šta treba da uradi muškarac, ili šta treba da uradi žena, ili šta oboje treba da urade, da žena ne bi imala mučnine. Znači, moja supruga nije imala nijedan simptom trudnoće. Jedino što je imala simptom je gojila se, dobijala je stomak i posle toga, to je to. Nije imala simptome. Pa iskreno, kada tebe ovako slušam, teško mi je da nekako pojmim da i drugi muškarci tako razmišljaju. Mene su nazvali, papučar i ono pred prethodnim stvarima po klipovima i ovo i ono, ali, mislim, ako sad malo razmišljamo, ko je koga naveo da se menja u ovoj priči? Znači, da li žena upravlja sa mnom ili sam ja pomogao njoj i mojom promenom? Mislim, jako jednostavno. To su ljudi koji ne razmišljaju svojom glavom. Da kažem, žive na osnovu tuđih iskustva ili svojih ličnih prošlih memorija, ne razmišljaju danas, sada i ne žele da preuzmu odgovornost. To sam rekao. I zato mi je jako interesantno, kao što sam rekao, da simptomi, ako razmislim, zato neko ljudi komentarišu na taj video, koliko ljudi konzumira razne nedozvoljene supstance i alkoholičari i ovo i ono, pa imaju dete. Da, ja nisam rekao da je nemoguće. Ali zašto ne uraditi sve? Što možemo. Zašto ne? Evo, nek mi neko kaže zašto da ne uradimo sve. Da, pa... Šta, imamo, i ne mogu, ja imam navike ove, ne mogu... To sam baš htjela reći. Teško je ljudima da naprave tu odluku, kako sad, na primjer, Nova godina, kako da ne pijem alkohol za Novu godinu, primjera radi. Zato sam ja glas u glavi dobio 23. decembra, nećeš piti, nema da piješ alkohol ovu Novu godinu. To kažeš sebi da ne moraš da vežeš za datum. Ne moraš da vežeš za datum. Zato sam rekao, ljudi se ne menjaju, jer, zato snimio sam jedan klip, sam rekao, zašto se ljudi ne menjaju? Zašto nemaju dovoljno razlog zašto? Ne zaboli dovoljno. Ne zaboli dovoljno. Znači, ako te jako zaboli, ti će se promeniti. Ako te ne zaboli, nećeš se promeniti. Sad, ta bol koju sam ja osetio, verovatno je, što kažeš, trigerovala, da kažem, ok, čekaj, ne želim da se uradit ću sve što mogu da se ovo ne desi.
A onda kad uradiš sve što možeš, onda kažeš, možeš sedneš, možeš Bogu, univerzumu, čemu god hoćeš, moli se svojim rečima kako god, onda ćeš dobiti ono. Da. Ali znaš da si uradio sve. Baš tako. A ako sediš i znaš da nisi uradio sve, znači imaš sumnju. Kad imaš sumnju, nema ništa toga. Ti si spomenuo isto, eto, govorimo o samopouzdanju, od kada si se promenio i ti i tvoja supruga. Njena trudnoća je prošla, sve je bilo u redu i njoj su doktori govorili da će morati da ide na carski rez. Najverovatnije. Zbog godina. Zbog godina i zašto je prva trudnoća. I onda su oni rekli da misli, tačnije naša doktorka je tada rekla, da ona misli da ona će uraditi sve što može, ali znaš, godine, prva trudnoća i sad, ja sam opet sa mojim pitanjima, ja nekad zbunim doktorku i onda ja shvatim da ona nema samopouzdanja u ono što radi. Da. Tako da, mi smo bukvalno promenili doktorku nedelju dana pred porođaj. Nedelju dana pred porođaj. Znači, imali smo poslednju konsultaciju i navodno više nemamo konsultaciju jer dolazi datum i bit će porođaj. I mi smo promenili doktorku taj dan. Ja sam rekao ne više. Zašto uradila neki manuver? Zahvat, tako? Zahvat uradila neki. Što se tebi nije dopalo. Da, ja sam pobeleo i rekao sam nećemo više da idemo kod te doktorke. Nije bezbedno. Jer zašto smo je tražili da svaki put, tačnije mi smo je rekli, mi su sjeli dogovorili se s njom od samog početka da bilo šta što želi da radi, da nas pita. Da, sad za ovo nas nije pitala. Zato sam ja rekao, nema ništa od toga. Promenili smo, istog dana smo od nje izašli iz ordinacije, otišli kod druge doktorke, bukirali, samo da nas primi i prebacili smo se kod te druge doktorke. I na kraju je bio prirodan porođaj. 11 sati i ja sam bio u sobi, to je u stvari bio prvi video gde je bilo sve, zato što muškarac u sobi. Da. Wow. Savjetujem svima da probaju to. I neće se onasvestiti. Ja sam osoba koja ne može da gleda u venu. Ne volim da gledam u venu kad mi se vadi krv. A ja se nisam osvestio. Tako da, 11 sati i prirodan porođaj, sve kako treba prošlo. Koliko je važno da muškarac bude kraj svoje žene, ne samo naravno za vreme porođaja, od prvog momenta? Nema meru. Opet, vraćamo se na to. Kada se promenimo fizički, znači utičemo na fizičko telo, na mentalno, na zdravlje, što znači nema vike, nema galame, nema rasprave u trudnoći. Moje mišljenje. Znači, ne sme da se desi. Mi do duše nismo imali to inače, takav nam je odnos, ali jako važna stvar. Biti u suprugu, biti non stop, ići na svaku konsultaciju, nijednu ne propustiti posao, otkaži, uradi nešto, zameni se s kolegom ako imaš, znači sve što možeš, zato kažem, opet se vraćam, sve što možeš uradi. Više nego što se od tebe očekuje. Da. I onda samim tim još se bolje konektoš sa suprugom. Naravno, evo sad šta sam juče primetio baš, jako interesantno kažem, zato što je to, ok, trudnoća, ali evo i sa detetom, jer pričamo o muškarcu, dete, 9 meseci, ona vidi kad se mi zagrlimo i poljubimo. Ona to vidi i ona reaguje na to i smeje se i kikoće. Znači ona zna, mi se odaljimo, primetila, opet, svaki put, što znači kako tretiramo, to sam već snimao klip o tome, kako tretiramo suprugu, tako će ona biti jednog dana tretirana. Baš tako. Trudnoća, sve. Moram da pročitam neku statistiku o kojoj ti baš govoriš u tvom videu, a vezana je upravo za sve ovo o čemu smo govorili, o transformaciji, o procentima. Ne znam ih ja napamet, tako da to pročitam, jer to sam ja samo ispisao. Da, pročitat ću. Do 69% veće šanse za zdravo začeće. 40% doprinos fizičke aktivnosti. Do 80% bolji kvalitet spermatozoida. Tako je. Preko 50% manji rizik od pobačaja. Do 28% manji rizik od preeklampsije. Do 21% manji rizik od komplikacija. Koji tebe od ovih podataka, da kažem, šokirao pod navodnike najviše? Što nismo edukovani. Pa da.
Ne mogu da kažem ni jedan, znači, za ovo. Što mi nismo edukovani na ovome? Zato sam se našao, rekao, ako sam možda zaspao na času, jer nisam bio toliko wow škola, ali ja ne znam, evo, nikoga u školi ko je učio. Nek mi neko kaže da li ne učio u školi, dok sedi u osnovnoj školi i srednjoj školi, nema, mali su, nema da ne uče. Da. A šta mi učimo? Tako da, mislim da svako bi trebao da sedne, ode na Google i napiše koliko, muškarac i žena, naravno, koliko je do žene, a onda muškarac, koliko je do muškarca oko začeća, koliko ja mogu da doprinesem ako se promenim prema svom telu. Želim samo da znam, da li imam veće šanse proći prvo, da li imam veće šanse za začeće, pa drugo, da li imam veće šanse da prođem prvo tromesečje. Da li je u prvo tromesečje rizik? Ja sam, primjer, to prvo pitanje, zašto ako svi govore, nemoj da pričaš ljudima, čekaj da prođe 3 meseca. Da, baksus. Čekaj, ne. Trudnoća svaki dan je rizik. Ne postoji prolaz. Ima manji rizik, ali rizik ne postoji. Da. Rizik, tačnije, ne nestaje. To sam mislio da kažem. Znači, ne nestaje, on je tu. A to 3 meseca, da, ne. Znači, ja u sebi sam počeo razmišljati, to je, znači, nemamo samopouzdanje. Znači, da mislimo da smo na tankom ledu. Da. Kada sve uradimo, malo deblji led. Mnogo deblji led. I jedna isto interesantna stvar koju sam čula iz tvojih videa jeste da savjetuješ trudnicama da imaju svog fizioterapeuta. Definitivno. Znači, da li to govoriš iz svog primjera? Tako je, iz našeg primjera. Mi smo imali 2 sesije sa fizioterapeut za trudnoću i ono bukvalno nauči ženu kako da kontroliše mišiće, koje mišiće da isteže, od koje do koje nedelje i tako, i kako se isteže uči. Znači, jako je važno. To su mišići pelvic floor muscles. Znači, oni se istežu na posebni način, znači, suprug može pomogne u tome, ja sam pomagao, mislim, jer je nezgodno ženi samo da uradi. Da ti kažem, ta sva konekcija, sve to kad se skupi, to ne može se opiše. Mislim da je to ono što ostaje za život i što posle ojačava sve, ali ta masaža, to istezanje mišića pomaže da se mišići koji su utegnuti opuste i pripreme za prirodan porođaj, da bude tačnije taj način povećava šansu za prirodni porođaj. Opet, ništa ne obećava. Da. Ništa nema obećanja, ali uradiš sve. Što možeš. Pa šta bi ti rekao onako, nekako iz ove tvoje priče za žene, da kažemo, a i za muškarce? Šta je najbitnije, počev od ishrane, treninga, evo da kažemo i fizioterapeut za vreme trudnoće? Šta bi još ti dodao? Znači, pored svega ovoga, šta bih dodao da treba još da urade? Da. I ja uvek kažem, čitanje knjiga, koliko god sa to, zato što dobro je naučiti još. Ja bih svima preporučio da ne prestaju da istražuju i da ovo što sam ja do sad našao, verovatno postoji mnogo više. Ja ne znam šta ne znam. Zato kažem, ja sam postao osoba koja pre 3 godine, ja za sve znam. Da. To je to, ja znam sve, ja sam završio, a sada ja ne znam šta ne znam. Ovo je što znam do sada. Ne mogu da tvrdim, ništa nije 100%, ali zato kažem, svako da misli svojom glavom. To bi u stvari dodao najviše. Znači, svako da misli za sebe. Po pitanju ishrane, po pitanju odnosa, po pitanju podrške, po pitanju svega, misli svojom glavom. I žena, i muškarac, i komunikacija. Jako važno. Baš tako. Da se komunicira. Ne ono da ja mislim jedno, pričam drugo. Kaži šta misliš. Jest. Kaži šta misliš. Možda ne izgleda dobro. Možda nećeš dobiti aplauz. Ali reci joj ili neko ona kaže njemu, pa pričajte. Jer ljudi izbjegavaju današnje vreme priče. Ide napolje, dovoljno. Sedi kuću, priče. Kakav je tvoj stav po pitanju komentara okoline? Recimo, komentara okoline. Pošto veoma često se dešava, ona je izgubila dete, ko zna šta je problem sa njom ili šta je problem sa njim i tako dalje. Ne su okolinu. Najjednostavnije. Sve dok nastaviš da slušaš okolinu, nastavit ćeš opet da puniš sebi glavu nekim nepotrebnim stvarima. Nije uopšte važno. Ono što neko misli o tebi
I totalno drugačije ono što ti misliš. Ako ti dozvoliš da ono što ljudi misle o tebi, uticat će na tebe. Ja verujem u to, sad 100%. Znači, ono što ti, znači, ta osoba, ako ti dozvoliš da drugi utiču na tebe, to ti misliš u stvari o sebi. Ne možeš da dozvoliš to. Da. Treba da ostaneš za sebe. Okolina nije problem. Okolina je problem, pa nisi drvo, preseli se. Ne, to sam isto naučio ja. Znači, nisam drvo. Jer se ne sviđa. Promeni adresu. Da. Skloni se. Ti si rekao da misliš, meni si to rekao, da si sa razlogom dobio ćerku. Da. Šta to znači? Pa, ja sam odrastao sa 4 žene. Ok? I izgubio sam majku pre, sad će 10 godina, ove godine će 10 godina u aprilu. I ne znam, eto, ja sam ono kao, ja trener, volim da vežbam i tako dalje, ja sam kao mislio dečak, ali kad smo saznali devojčice, rekao, pomislio sam unutra, rekao, nije dečak. Posle, ne znam, sat vremena sam osjetio takvu žaru u sebi da, rekao, devojčica treba biti. I ne znam, možda će mi nešto naučiti, možda ću ja nju naučiti, ne znam zašto, ali samo imam jak osjećaj da devojčica je trebala da bude. Ne možemo to mi kontrolisati. Kako je bilo kada si je prvi put ugledao? Da li je bila panika ili si osjećao neki mir ili... Pa nerealno iz osjećaj. Osjećaj kao da nije stvarno. Što kaže on čovjek, čeka da se uštinem, da li je. To je bilo baš na porođaju, posle tih 11 sati, i uplašen, i srećan, nekontrolisane misli. Baš sam i o tome snimio klip da muškarci koji se uplaše, jer, nažalost, toliko žena piše, svaka ti čast, mene je ostavio posle ovoliko, nas je ostavio posle ovoliko. Ja imam, da ne preterujem, preko 400 poruka, a to je tužno. Da. To znači da preko 400 ljudi je napravilo inicijativu da napiše poruku, koliko nije. Što znači, muškarci koji se uplaše, sklone se. Svi se uplašimo. Ja mislim da se svi uplašimo na neki način. Ali šta ćemo da uradimo po tom pitanju? To je ono što sam baš rekao. Da. Svakome se dešava, svi imamo negativne misli, svima ide nizbrdo i uzbrdo, svi imamo i happy dane a šta uradimo po tom pitanju? Eto, to je ono što pravi razliku. Tvoja filozofija, ja ću da citiram, to sam zapisala prošli put kada smo razgovarali, ljubav pre svega i ne može da ispadne nešto pogrešno. Upravo to je to. Da. To je što sam rekao. Znači, ako se plašiš kao muškarac da nećeš uspeti ovo, a šta je to nećeš uspeti ovo? Financije. To je ono što su ljudi masa. Budi prisutan, budi najprisutniji, uradi sve što možeš. Kada damo sve od sebe da pružimo i primimo ljubav, ne može ništa pogrešno da ode. Kada izaberemo ljubav. Ako ti kažeš detetu ili ženi, nemoj sada, pusti, ja moram ovo, omašaju se na ovo. Zato što ako 9 sati sediš i radiš na nečemu, ovo sam ja iz ličnog iskustva, zato kažem. Zato sam ovo zapisao u oktobru. Imam zapisao u svoj dnevnik, svaki dan pišem, zato znam. Ako ti sedneš i 9 sati forsiraš neki posao, možda samo budeš anksiozan i ne ide sve kako treba. Ako si 9 sati sa ženom, i eto, ako imaš dete, ili ako je trudna, ili ako nemate ništa, znači sa njom si i sve super, neka ideja može ti padne na pamet i za sad treba možda završiti ono što nisi mogo za 9. Da. To je moje lično iskustvo. Mišljenje i ja u to verujem. Sad, ako neko misli da treba da radi 24 sata na dan, da bi nešto postigao, super, ali koga biraš prvo? Da li prvo biraš ljubav ili novac? Koga voliš više? Da. I to je ono opet što sam sa masa klijenata pričao, kada su spremni da troše na skup alkohol i skupe izlaske novaca, ali ne žele da uložu u sebe, ili ne žele da potroše novac na nešto što jako žele, znači vole više novac nego sebe, ne ulažu u sebe. Da. Na taj način. Moje mišljenje. Spomenuo si dnevnik. I to si mi isto spomenuo u našem informativnom razgovoru, da kada ste prolazili kroz taj težak period, da si sve svoje misli zapisivao. Da li ti je to pomagalo? Jedan period sam snimao sebe, selfie video, zato što nisam mogao da pišem i
tako kad nešto je veliko, onda snimim sve, pa posle zapisujem, jer ne mogu sve da stignem da pišem, ali mnogo pomaže. To je što kažem, moj terapeut, najbolji terapeut na svetu koji je dostupan 24 sata meni. Sveska, olovka i gumica. Da li si se, sad evo imaš i dete i sve, hvala Bogu, super, da li si se vraćao nekad na te zapise iz tog vremena? Pa naravno, to jeste proces, da se vraćaš, da vidiš šta si prošao. Zato kažem, kada god imam onako low down, kada ne ide ništa kako treba, kada sve izgleda crno, što ljudi kažu, ja ne kažem tako, ali ajde, što izgleda mračno, što izgleda kao da je negativno, uzmeš brzo dnevnike, prođeš, kreneš da listaš 40-50 strana, pročitaš i vidiš, čoveče, koliko je sada bolje. Da. Ili, ovde je bio pad na 33. stranici, vidi na 41. koji skok je bio. Aha, znači sad će skok se desiti, možda još 10 dana, nešto će desiti. Mnogo je važno pratiti svoje uspone i padove. Mnogo je važno. Kako ti misliš da li je uopšte to moguće? Da li možemo mi nekako zajedno da utičemo na muškarce? Da nekako i oni malo više razmišljaju o ovoj temi na način na koji ti evo konkretno razmišljaš, pošto po mom mišljenju to je pravi način. Ne bih imao konkretan odgovor, no zašto? Aktiviram na sekund Nemanju pre 3,5 godine. Nema šanse, jel? Pa da. Mene tada, taj ego, to teško. Zato što ja mislim, ja znam sve. Da. Pa ja treniram, ja jedem nekad zdravo, ja treniram ko lud, meni je sve super, ja suplement, znaš. Da. Tako da, ja sam, kao što masa muškaraca misli da oni radi pravu stvar, ili da bol, koliko god da je ona te ili aktivirate, ili mora nešto se desi, ali može se utiče. Ja verujem da može, zato što meni se desilo da jedan muškarac mi pisao, momak, 26 godina ima. On me blokirao pre 4 meseca. A sada je preuzeo čak program. Eto. Što znači, nešto se dešava. Kada sam počeo profil, bilo je 3% muškaraca. 3% muškaraca. Sada je 17. Što znači, nešto se dešava. Muškarci mi pišu, nešto se dešava. Nešto ide na bolje. Tako da, mislim da može se utiče, ne mogu da kažem masivno, može, ali što više ljudi. Da, i treba će vremena, sigurno. Pa evo, a sad zamisli, klikneš prstom i najveći influenceri krenu da pričaju o ovome. Pa neće trebati puno vremena. E sad, ako zavisi šta gledamo, koga slušamo, to je jako, jako važno pitanje da postavimo. Koga slušaš i zašto slušaš, koga gledaš i zašto gledaš tu osobu. Da. Znači, moraš da razumeš. Da li pratiš i gledaš i slušaš nekoga i učiš od nekoga ko može da ti doprinese nešto ili ne. Zato kad mi neko pisao, mi je slao za neke muškarce, druge ili klipove ili ovo i ono, ja kažem, da li ja mogu da slušam muškarca koji je razveden, koji je sa ženom je dete, sa bivšom ženom je dete, on razveden i on sad priča kako treba da priča sa ženom, o ženi, oko žene. Da. Gde je logika tu? To je to. Muškarci veoma retko govore o ovoj temi, pričamo o začeću, ali tako je, putu do roditeljstva. Tako je. Bar ja lično nisam baš čula mnogo iskustava. Po tvojom mišljenju, šta je razlog? Zašto muškarci ćute? Koliko god interesantno ovo zvučalo, čak na engleskom jeziku. Ja sam samo video 2 klipa u poslednjih godinu dana od sada, gde 2 muškarca, jedan na svoj način, drugi na svoj način, objašnjava kako žena 9 meseci nosi dete, zašto ja ne mogu da tretiram svoje telo pre začeća kako treba. E sad, oni ne objašnjavaju neke stvari o tome, ali, kaže, mi kao muškarci imamo dužnost da uradimo sve što možemo, jer žena će 9 meseci da nosi dete, tako da ti pre toga spremi se. Šta ako se ti spremiš 9 meseci? To je jedan momak snimio, iskočio mi klip, ali na engleskom. Na srpskom nisam čuo, možda neko pričao, ja nisam, možda sam umašio, i mi se još nije desilo, ali niko još nisam vidio na našem jeziku za Balkan da priča. Zašto? Šta ti misliš, šta je razlog? Pa mentalitet, verovanje, uverenja, kompletno. Zato kažem, malo ono što kažem, otvori prozore van Balkana,
i pogleda da vide kako se tretira, kako muškarci i žene žive. Ne žive kao što neki ljudi veruju. Još pre jedan momak iskočio mi video, kaže, nemoj da se muškarci čudite što se naše žene udaju za strance. Kaže, oni, kada ona dođe kući, on je zagrli, dočeka sa hranom, ovo ono, a kaže, ti kaže, kad dođeš, gde mi je hrana? Da. Iskoči mi klip i hteo sam da pokažem ženi, da prevedem, jer je bilo na srpskom, taj klip koji sam video, ali mi je nestao. Tako da, eto, jedan momak je pričao o tome. Baš. Pa šta ti misliš, kako mi možemo da dopremo do muškaraca, da oni shvate da taj put do roditeljstva je zajednički, da nije to samo ženska obaveza, da tako nazovem? Nekako pričom, ne naterati, ali pokazati im put da istraže, zato kažem da odu na Google, nek istraže da vide koliko je do njih. Nemo slušati, zato kažem, mi svojom glavom nemo slušaš, razmisli, čekaj, ako želiš da imaš dete, ako se nešto ne dešava, probaj da uradiš sve od sebe, onda idi neke druge stvari. A kako mi možemo da utičemo na njih? Pa ja kažem, što više postaviti, što više pričati o tome, što više širiti, što više ljudi doći ovde i pričati s tobom, bilo ko, da što više ljudi započne tu temu. To je u stvari. Ljudi ne započinju tu temu. Pa zašto? Zašto misle da neće dobiti pažnju možda? Možda neće dobiti pažnju na tu temu, jer šta žene pričaju o tome, je li tako? Pa ja mislim da je to jedan od glavnih razloga. Znači, možda bi ja trebao započnem podcast. Muškarci po pitanju ovoga. Ja, zamisli to. To bi bilo, to bi bio vratno haos. Da li imaš možda neku jednu rečenicu, da tako kažem, jednu rečenicu koju bi poručio muškarcima? Uvek i zauvek će biti mi svojom glavom, nemo slušaš druge. Nemo slušaš, ako ti nešto nema logike, nemo slušaš, koliko god sad ovo zvuča, sad će neko kaže. Ako ti roditelji daju savjet na nešto što ti izgleda negativno, ti osjećaš, onako u grudima osjećaš da je nešto negativno. Da. Mislim, koliko god neko te voli, možda taj neko, jer možda oni ne znaju. To što sam rekao, možda oni ne znaju, jer oni ne znaju šta ti osjećaš. Znači, ne slušaj okolinu, ne slušaj pogotovo drugari i to porodica prvo. Znači, ti si prvo, pa onda porodica na prvom mestu oko tebe, ne? I ne slušaj nikom i svojom glavom. Jako, jako, jako važno, jer nekada i ljudi koji te vole najviše i najbliži su ti, oni ne žele ti urade loše. Ne žele, ali ne znaju za bolje. Ne znaju za bolje. I oni ne znaju šta ne znaju i jednostavno, eto, sam svojom glavom moraš misliti. Nema drugo. Jer sam rekao i pričao sam i sa klijentkinjom, jednom baš, muškarci su se, po mom mišljenju, pogubili dosta. Ostali smo onako iza. Bune se što žene ovo, žene ono. Pa žene postaju i ne znam, i CEO-ovi, i ovo, i ono. I to se promenilo. Da. Ja retko viđam da tačnije, dešavalo mi se sa klijentkinjom da govori da sene s nekim muškarcima, nema komunikacije, ne može napraviti komunikaciju. Strašno. Pa prvo i osnovno muškarcima se prodaje jaj devojke. Da. Ovo je jako interesantna stvar. Zašto se ženama ne prodaju jaj muškarci? Veštačka inteligencija muškarci. Ne znam, znaš što su to? Ne znam. Pa zato što do tebe ne dolaze te stvari. Da. Jer meni iskaču, plaćaju one paid promocije za muškarce. Da, vidiš. Znači, muškarci kupuju veštačku inteligenciju u devojke. Eto, dotle je došlo. Znači, probude se, da mi svojom glavom, da sklone gluposti i da nastave napred. To je moj savjet. A za žene savjet? Za žene, recimo, koje su prošle mi svojom glavom, pazi koga biraš, pazi s kim pričaš, pazi šta pričaš, pa kako, pitaj pitanje, postavljaj pitanje, komunikacija, nema komunikacije, problem. Neko neće pričati s tom, problem. Nemoj da, ja znam, dešavalo mi se, neko mi je pisao, osoba samo žela dete i onda posle se žali. Nije to samo kućenice i jaj sad. Da. To je ipak velika obaveza. Isto kao što je meni majka rekla, ti nećeš birati jednog dana, nemoj da biraš jednog dana služavku, nego biraj majku svog deteta. Yes. Okay? Isto tako ja poručujem ženama. Nemoj da biraš nekog ko će digni noge i da ti naređuje, nego biraj nekog ko će biti otac. Ko ti veruješ i osjetiš da će biti dobar otac. I da će uraditi sve što može, isto tako i za muškarci. Izaberi devojku koja osjetiš da će da uradi sve, da će biti dobra majka. Da neće digni noge, kaže ja neću, ili izađi iz kuće, kaže ja neću ovo.
Kakav je tvoj stav prema tome da su muškarci ranjivi ili da nisu ranjivi? Evo ti si, na primjer, to se sve desilo što se desilo. Da li si ti imao momenata gde moraš da budeš, da kažem, muškarac je stup porodice, jel tako? Mora da izgleda snažno. Da li si ti imao momente kada ti je bilo ono te? Nisam se fokusirao nikad na to. Ja se nisam fokusirao. Ja ako sam pokazivao, ako želim pokažem emocije, ja pokažem emocije. Da. Ja nisam fokusirao na to, ali sam preuzeo, što kažem, inicijativu, odgovornost za to da vidimo šta mi možemo da uradimo. Ali kad se plakalo, plakao sam, kad je se sedelo sam, kad je ostala budna supruga posle toga i ne može da spava, jer eto, razne misli, ja sam ostao budan tu. Kad sam ja, ona je sa mnom, znači, nije bilo razlike. U tome, iskreno, nije bilo razlike i ja sam emotivno, ja sam biće, mislim. Da. Ja sam morao prođem kroz to, neću da glumim. Prvo i osnovno neću da glumim. Zato kažem, ja sam sutradan probao da idem da radim, ujutru, kakvi, ja sam vozio ko zombi. Da. Znači, nisam bio spreman. Mislim, kao to će biti kao da sklonim. Mislim, nemo skloniš. Isplači se, zato kažem, ako treba se isplačiš, isplači se, ismej se, izvrišti se u jastuk, idi u šumu, izvrišti se šta god hoćeš i onda sedi i razmišljaš šta možda da uradiš. Ali ne bih ja nikad rekao da nešto sad muškarac mora da se postavi u ovoj situaciji drugačije. Inicijativa, možda. Ako recimo tvoja ćerka gleda ovu epizodu za nekoliko godina, šta bi ti možda voleo da ona nekako razume o tom putu koje ste ti i tvoja supruga prošli da biste nju dobili? Mislim da će kroz moj način kako ja želim da radim sa njom, ono što se kaže na prirodan način, razumeti isto sve kao što ću i do tada objasniti kad bude gledala, to je da ima odgovornosti za svoje postupke, za život, za stvari oko sebe. Znači da prihvati odgovornost za sve što se dešava njoj, oko nje i tako dalje, tako dalje. Da vidi da kroz ovaj video bi, eto, mogla da vide, kaže, ok, sad znam šta je on pričao. To su uradili, ali ona će znati to. Znati sigurno. Gde mogu ljudi da te prate? Mislim, ja znam, ali verovatno će Instagram, biti ljudi. Nemandza Ristik. To sam i šalo napravio jer znaš Nemandža Ristik. I YouTube je Živim Budan. A da program je na zivimbudan.com. Dobro, u svakom slučaju, mislim, imat ćete sve to u opisu ovog videa. Da. I evo imam još jedno pitanje. Iz ove perspektive, kada pogledaš svoj život pre i sad, šta bi poručio ti sebi, Nemanji, iz 2023. godine? Probudi se. Jer to se meni desilo. Što kažem, veliko buđenje sam imao za svoj rođendan za 30. rođendan. To je bilo 23. To se desilo. Divno. Hvala ti puno, Nemanja, na ovom razgovoru. Da li želiš još nešto možda da dodaš? Ne, opet uvijek će biti misli svojom glavom. Svi, znači, zato kažem i kad mene neko sluša, ako se nešto ne slaže, super, sad znaš šta se ne slažeš. Da. Odlično. To je dobro. Nema ništa da uzimaš, ništa ne prihvate lično. To je to. Ništa, onda možemo samo da sumiramo ovaj naš razgovor. Naravno da zajedno možemo da dođemo do rezultata koji svi mi želimo, svi koji prate ovaj podcast, a to je da žene ostanu u drugom stanju. Znači, bitno je da bar 90 do 100 dana pre začeća... Zato kažem, nek sami istraže. Jako je važno. A što se tiče suplemenata ili bilo šta što je potrebno, to će doktor. Ali, eto kažem, kad se doktor pita, onda će reći. Da. I izaberite pametnog doktora. To sam još htjela da pitam, dobro si me sad moram i još ovo da te pitam. Slobodno. Kako da izaberemo pametnog doktora? Evo, danas toliko klinika ima, toliko doktora, toliko svega. Veoma često mi ni nemamo mogućnost, recimo u Srbiji, vi nemate mogućnost baš da birate, ne znam, između koliko doktora. Kako? Pa, ja znam, neki ljudi mogu birati, može se bira u Srbiji, mislim da se plati ili neka druga klinika, ili ne znam kako ide u Srbiji, što se toga tiče, ali kako bih rekao je, mi igrom slučaju imamo jednu prijateljicu Dula, ona je Dula i ona pomaže za trudnoću i za porođaj i sve i ona me je naučila kako da postavljam pitanja. I što više pitanja se postavlja doktoru,
shvatimo da li doktor ima samopouzdanje, nema samopouzdanje, i tako dalje, tako dalje. Doktorku koju smo izabrali, to je doktorka koja izgleda kao da je ne zanimaš. Čist biznis. Da. Poznata je po prirodnom porođaju. Poznata je po tome da pokušava da izbjegne carski rez. Tako smo mi izabrali nju. Znači, osjećaj, komunikacija partnera, šta ti misliš, šta si osjetio, šta si osjetila, tako dalje. Da li možda nađeš neko istraživanje, isto kao što osoba istražuje trenera. Baš tako, znači, da. možda nađeš nekom koga možda imaš poverenje. Ovo, pa gde više da uložiš energije i truda ako ne u ovo? Baš to je osoba koja će da te porodi. Znači, da li ćeš ti imati carski rez, kako iskusiš imati, možda da dobro istražiš, da uložiš trud i energiju. Znači, postavljati što više pitanja. Što više pitanja. Tad se ljudi zbune. Tad se ljudi zbune. Ne. Hvala vam što ste bili sa nama. Nemanjine priča je podsjetnik da najveći pomaci nastaju onda kada odlučimo da preuzmemo odgovornost i promenimo sebe. Da snaga nije u ćutanju i trpljenju, već u hrabrosti da se zapitamo šta ja mogu da uradim. Put do roditeljstva ne počinje rođenjem deteta, počinje mnogo ranije, u svakodnevnim izborima, navikama, znanju i ljubavi koju ulažemo u sebe i partnera. Ako vas je ova epizoda inspirisala, dotakla ili pokrenula da razmišljate drugačije, podelite je sa nekim kome bi mogla da promeni perspektivu. Vidimo se uskoro sa još jednom istinitom pričom koja inspiriše, daje snagu i vraća veru. Do tada, verujte u sebe, verujte u svoje telo i ne zaboravite. Svaka istina ima moć da nas transformiše.